Evo nas u plavom. U plavom. Dobro došli u Među nama zajedno. I idemo, mi krećemo sa Brad Pittom. Naime, o čemu se radi, ukoliko niste ispratili. Brad Pitt je izveo koleginicu Penelope Cruz na večeru. Neko je to snimio i objavio, a svet je Majo načisto odlepio. Da, ne znamo šta o plavom, mislim modna kuća Chanel. Dobro, mnogi bi sada pomislili da je u pitanju neka nova hollywoodska romansa, međutim radi se o reklami i te kakvoj reklami i to za kakvu modnu kuću. Chanel je naravno u pitanju, ja sam sigurna da ste je već videli na mrežama. Predivna je. Predivna reklama. Nedelja mode u Parizu okupila je brojna poznata lica, ali Chanelova revija definitivno je, kažu, utisak ovogodišnje modne smotre u gradu svetlosti. Brad i Penelope zvezde su ovog kratkog crno-belog filma koji upravo sada i gledate i koji je zapravo deo kampanje za kolekciju Jesen-Zima 24. 25. Filmom je odata počast francuskom letovalištu Deauville, kome je cijela reklama i usmerena, gde je Coco Chanel, kažu, otvorila prvu radnju pre više od jednog veka i koji je bio večna inspiracija. E sada i Pitt i Cruz su rekonstruisali scene iz Oscarom nagrađenog klasika iz 60-ih Muškarac i žena, a reviji je ruku pod ruku sa hollywoodskom zvezdom prisustvovao i reditelj Claude Lelouch, ali je Brad Pitt propustio ovaj događaj. Penelope, inače, od 2018. ambasadorka čuvenog modnog brenda, a u intervju za Vogue o ovoj saradnji sa Bradom rekla je da su snimali dva dana, da su se proveli sjajno i otkrila zašto je on propustio reviju, Maju. Ne mogu da veruju. Nema. Dakle, žao nam je što on nije mogao da bude na reviji. Međutim, snima film sa mojim mužem. Sa tvojim mužem. Kaže Penelope, da. Inače, Bardem... Kad smo već kod kraja, ajmo dalje. Inače, Bardem i Pitt ponovo sarađuju i to na filmu o Formuli 1 koji se najavlja kao visoko-oktanska akcija. Iščita smo mi ovo. Čini mi se da smo i mi dva dana čitali ovu najavu. Ali imamo visoko oktansku gošću. Ma, naša gošća... Nekako je baš to odgovara. Odgovara mi taj opis. Ona bi samlela Brad Pitta energijom svojom. Naime, kad smo dogovarali da nam naša sljedeća gošća dođe u emisiju, kad smo htjeli da se uhvatimo za povod, shvatili smo da nam od nje nije ni potreban povod, jer sa njom povod za razgovor uvek ima. Uvek zaista ima. Ona je na muzičkoj sceni gotovo 30 godina i dalje drži izuzetno posećene uspešne koncerte širom regiona. Iznova potvrđuje da su njene pesme oni pravi hitovi za sva vremena. Poslednje godine pokazala i da važi za lice kojem javne ličnosti veruju, zbog čega je rado dolaze u njenu emisiju, a nedavno je bila i član žirija u polufinalima pesme za Euroviziju na kojima su birani ovogodišnji finalisti. O svemu ovome i još o nekim temama razgovaramo večera sa Gordanom Tržan. Kažu za javnost Gocom, a za njene najbliže sa Gogom. Pa sad ne znam, jesmo s Gocom ili smo s Gogom? Sad ste s Gocom Tržan. S Gocom. Znači, nismo najdraži. Pa, brate, mora, ja makar ne lažem. Kod mene sve čisto. Na televiziji obožava laži, ali se strašno vidi kad lažiš na televiziji. Gde si ti nama, Goca? Evo me, došla sam, ja sam inače blizu ovde, ja sam na Rakovici dole, meni treba 5 minuta do vas, tako da kad vam treba nešto... Češće ćeš nam onda doći, da, kako si blizu ovde. To ti je bila greška u koraci. Dobro, dobro. Dobro, sad je Goca televizijska jedna žena i znaš šta, ono, znaš kao Goca, otkazao nam je gost, ako bi mogla da uskočiš. Ja sam od onih koji uskaču svojim prijateljima, zato što vrlo dobro znam koliko je teško organizovati emisiju i kako je to kada ti otkaže gost u sekundi. A i pravo da ti kažem, ja sam 30 godina na estradi, toliko sam prijateljstava i poznanstava stekla i sa vama, ljudima iz medija i sa kolegama, da ako mogu, ja ću se uvek odazvati. Ja nikad ne glumim onu, znaš, ja nikad nisam rekla nikome, jel ti znaš ko sam ja da me zoveš u posljednji trenutak, ono, i mi se kaže, e, brate, mogu ili ne mogu, to je to. Mislim, tako se ponašam i generalno u životu. Mogli bi malo više da počnem da glumim i da lažem? Ne, ma nemoj se, zavolili smo te ovako, nemoj molim te. A da li sad zaista drugačijim očima gledaš ceo taj posao, ne znam, voditelja? Pa ne, ne, zato što je biti voditelj... Vidi, novinari su jedno. Novinar je neko ko nikad nema svoj stav, on samo postavlja pitanja i pokušava da dođe do raznoraznih uglova sa gledanja, ali tako jedne stvari. To bi trebalo tako da bude. Jer istina nikad nije apsolutna kategorija, istina iz svake vizure može biti različita. Ali ja sam ona koja nema problem da ima stav na televiziji svoj, idem iz svog stava i nemam problem da mi neko kaže nije tačno, pogrešila si.
jer mislim da je to negde, treba da pokažemo da na televiziji može se voditi dijalog, ne mora stalno da bude debata, ne mora stalno da bude svađa, ne mora stalno da bude... Meni to na televizijama generalno smeta, što uvek postoje, znaš, kad praviš emisiju, uvek praviš pro et kontra, ali ono, maksimalno pro, da bi imali kao krv, da bi imali sadržaj. Međutim, zašto bismo stalno morali tako da funkcionišemo? Da li možemo nečemu prijateljski da pričamo čak i kad se ne slažemo? E, lepo nam je šlagvort Goca napravila sad za ovu temu. Da li mi, Goco, moramo... Viš kako se namazana. Da, namazana si vrlo ozbiljno. Dakle, da li mi moramo od muzičkog festivala, od takmičenja koja pesma je najbolja, od toga šta je neko naše najbolje lice za tu Evropu i za to popularno takmičenje za pesmu Eurovizije, da li mi i od toga moramo da napravimo svađu i skandal? Spektakl. Znaš ti gde živiš? Znači da. Pa kako, ne moramo? Pa da. Pa ne, meni je samo u celoj toj priči, evo malo pre nego što smo počeli da snimamo, komentarisali koliko su i Teodora i Breskvica, odnosno Anđela, koliko su fine normalne osobe, koliko su fine jedna prema drugoj, kako se čestitaju, toliko su pristojna deca. I u tom smislu zaista mislim, i to sam rekla mnogo puta, prevodite računa kako komentarišete te devojke. Stvarno je mnogo ružno da to što vi imate neku vrstu ostrašćenosti, gneva, nekog ličnog osjećaja, šatro nepravde, šta god to značilo, ružno je da se ostrvljujete na njih dve. Ostrvite se na sebe, na primjer. Naročito kada imamo u svesti da jedna Anđel ima samo 22 godine. Ne znam, mislim li to znao, ali to... Ona je zaista toliko mlada, ona je prepristojna mlada devojka i treba joj zaista dati vetar u leđa, pogotovo s obzirom na to koliko je pristojna u svojim komentarima i u čestitkama prema Teodori. Znaš šta, meni je bilo fenomenalno, odnosno bilo mi je drago što nisam bila u žiri u finalu, jer sam i u polufinalu i u finalu dala Teodori 12, odnosno u polufinalu sam dala Teodori 12, drugo veče, a prvo veče Breskvici. Pomirila dve Srbije, Gordana, Goca, Boga, Tržan. Pa gledaj. Ba ne, da ti kažem nešto. Meni je od svega najdraže što je pobedila muzika, desila su neke pesme, desile su se neka nova lepa deca, talentovana, neke nove devojke, neki novi momci. To je meni pobeda cele priče. A to sad, da li ti misliš da, mislim, prvo, ovaj festival ne može se namesti. Znam to iz vrlo ličnog iskustva. Prvo, bila sam jednom prijavljena, ne bih se prijavljivala na nečemu na što mislim da može se namesti. Pod broj dva, već dva puta sam bila u žiriju, jednom u finalu i evo sad u dva polufinala. Ne da mi niko nije sugerisao, nego naprotiv, postoji toliko stroga pravila ponašanja da mislim to da ti... Pa mislim, to ljudi malo znaju, zato što, dobro, to je ovoga puta i imam utisak najviše negde izašlo u javnost zbog svega ovoga što se desilo. Ljudi ne znaju ko je u žiriju. Međusobno članovi žirija ne znaju ko su drugi članovi. Tako, ja nisam znala ko je sa mnom u žiriju, upoznala sam ih kad sam došla i pitala sam ko je u žiriju za finale, rekao sam izvini, ne možemo ti kažem. I stvarno nisam znala. Gostujući kod Nataše Miljkovića, naša Olivera Kovačević je govorila o tome koliko je teško upravo naći nekoga da žirira. Da li će biti teže nakon svega ovoga? I ti si trpela kritike pojedinih izvođača, Marija Šerifović, Sajsi MC, Žika Zana, svi su prozivani lično. Da ti kažem nešto, kogu bi ima pravo da se ljuti, ali mislim, mi smo bili tamo na muzičkom takmičenju. Na takmičenju gde biramo pesmu za pesmu Eurovizije. Nismo birali najlepšeg izvođača, nismo birali nekoga sa najlepšom porukom, šta god to značilo. Nismo izabrali najpatriotskiju pesmu, nismo izabrali, ne znam. Pa to se nije ni biralo. Pa o tome pričamo. Mi smo bili tu pozvani da izaberemo ono što mislimo da je dobro da nas predstavlja u Evropi. Ne na način da predstavlja Srbiju kao patriotski, nego šta će da razumeju stranci kada budu slušali da glasaju za nas. Jer za nas... kada bude glasanje evrovizijsko, glasaju stranci i naša dijaspora. Ne glasamo mi. Znači, naši glasovi se ne broje. I u tom smislu, da mi glasamo, okej, nek ide Breskvica, to je to što mi je volimo, što mi razumemo. Šta ti sve uračunaš u svoj glas? Jel uračunaš... Dakle, to je vrlo komplikovano. Ne svakome dam šansu.
Da, ali nekako nije lako, znaš, jer jedno je reći ovo se meni najviše sviđa, ali opet treba uračunati i to što si ti rekla. Na šta će ta publika najbolje odreagovati? Pa onda, na šta će evrovizijska publika koja je vrlo specifična, bolje odreagovati? Jedino na to treba, da, o tome treba da razmišljaš kad si u žiriju. Kompleksno je. Pa kompleksno je, ali zapravo nije. Prvo, svako od nas ima neki svoj lični muzički ukus, koji gledamo u principu da isključimo. Ja sam svima kada su počeli svoj nastup dala šansu. Svakome. Ja nisam htela da slušam pesme pre, znala sam 7 dana ranije da ću biti u žiriju i nisam htela da slušam pesme jer sam htela da dođem svežih ušiju i da sklopim sliku i ton. Da ih čuješ uživo? Da ih čujem uživo, kako pevaju, kako izgledaju, kako se ponašaju, kakva im je harizma, kakva je pesma. Bilo je toliko fantastičnih pevača koji su imali neke pesme koje, kako da kažem, nisu mi ostavile utisak. Onako su nepamtljive, prošle su pored mene. Bilo je nastupa koji su bili sjajni, ali osobe ne znaju da pevaju. Mislim, baš loše pevaju. Bilo je, evo pogledajte, ova devojka i kako je izgledala i kako je pevala. Ali njena pesma nije bila dovoljno komercijalna da je zapamtiš. Da zapamtiš, kako bi ti rekla... Dobro što bi rekla, da nam ostane uvek u posle festivala. Pa da imaš neko, da, nešto to himnično. Mislim, Eurovizija voli himne. Setite se molitve, setite se Konstrakte koja ima pesmu gde ne razmišljaju autori o tome da je naš jezik strašno težak za izgovor. Ali smo ovo svi zapamtili, jel da? Pa nešto smo zapamtili ovo, nego su stranci zapamtili, imaš samoglasnih, suglasnih, samoglasnih, jer u engleskom jeziku ti stalno imaš dugačke vokale. Kod nas toga nema. Ti ovde imaš Breskvica peva tekst koji ima mnogo... Rč... Tako je. A kod ove deo, ona recimo u ogledalu, kako će to da izgovori? U ogledalu. Teško. Jako teško to stranci. Mislim, moraju da razmišljaju o tome kada prave pesme za Euroviziju. Da bi to stranci razumeli. Jer naš jezik je meni prelep, najljepši na svetu, ali strašno težak za pevanje. Znači, dosta vokala, evo, mogu sada već mladi pevači i mladi kompozitori da bukvalno kurs imaju. Mnogo samoglasnika, mnogo. Ste gledali ove Koreance koji pevaju molitvu? Ste gledali taj klip? Pa znači, on nema pojma šta to znači. Teško mu je da izgovori molitva. Ali mori dva, na što može da izgovori, zato što su dugački ti vokali, njemu to zvuči, on to ume da otpeva, može da reprodukuje i ostavlja na njemu utisak. Mislim da je to važno. Sad ja ću iskoristiti trenutak za trivia, zapravo imam dve članice žirija ovih takmičenja. Vrhunske. Vrhunske. Maja je bila jedina koja je dala 12 poena Mariji Šerifović na Beoviziji. Ali to je tačno. Ja sam bila u žiriju i jedina sam članica žirija koja je dala 12 poena za molitvu. Šta ti se svidelo u njenoj pesmi? Obuzela me. Tako je. To je to. Nema drugog objašnjenja. Jednostavno, ne treba da postoji drugo objašnjenje. Odvojila mi se od svih drugih. Tako je, ne treba da postoji. A bilo je dobrih pesama tada. Bilo je dobrih pesama, ali eto, hoću da kažem, u celoj ovoj priči, stvarno je divno što su se desile. Evo, vidiš, pogledaj kako je lepa. Pogledaj kako je ta lepa deca. Ovi nastupi fantastični su. Meni je koliko to sve napreduje, meni je to divno. Nastupila fenomenalno. Mislim, kogod da je od njih, od tih favorita, po znacima navoda, što god to značilo, meni su svi bili favoriti, jer sam došla, kažem, svežih ušiju. Kogod da je otišao, ne bi nas bilo sramota. Stvarno. Pa to je u stvari najvažnije. Sad pomenula si, jedne godine se prijavila, pa nije došla do učešća. Da li razmišljaš, pa možda sledeće, možda one tamo? Ne, na mlađima sve to ostaje. Mislim, radi bih ovako bila u žiriju, uživala u njihovim performansima. Jer to je izuzetno naporno. Za to treba imati vremena. Ja sada da sam se prijavila ne bih imala vremena za to sigurno. Ti imaš beskonačno mnogo proba, prolaza na sceni. Mislim, to je strašno. To je baš mnogo vremena oduzima. Ali opet, Eurovizija je takmičenje za vokale. Dakle, i naše takmičenje i pogotovo... Dakle, to je takmičenje gde može da prođe samo dobar vokal. To je takmičenje i harizme, da se razumemo. Znaš, ti prepoznaš kad više nekoga kad izađe na bilo sa harizmom. Ne, ali stoga i to pitanje tebi stoji, jer nije svaki pevač... Jo, ona je bila fenomenalna. Konstrakta. Ona je bila meni još bolja, ako je to moguće, bila je još bolja. Jeste, bila je još bolja, ali smo mi razmišljali ovako. Ja sam, recimo, joj dala 7, ne zato što mislim da zaslužuje 7, nego sam po tome kako smo pričali skontala da će drugi članovi žirije da joj daju više. Ja sam htela da prođe i Georgie, i Zeina, i Mala Zorija, i onda sam tako rasporedila glasove da svi idu u finale koji se meni sviđaju. Da li te zvao neko od onih koji nisu prošli u finale? Da kažu, pa Goco, šta bi ono? Ne, niko me nije zvao.
Pa ja, može svako da me pozove da me pita zašto sam tako glasila. Ću vrlo lako i lepo da mu objasnim. Sve dok je on pristojan, bit ću pristojna i ja. Jer, kažem ti, dala sam svakome šansu. Apsolutno svakome. I bila sam potpuno čistih ušiju, nisam imala nikakvu predrasudu, ni o kome, nisam ni sklona tome. Čak sam više imala predrasudu u Teodori da neće moći da otpeva pesmu uživo. To sam joj i rekla u svojoj emisiji. Ja sam dete mislila ti, kao i većina tvoje generacije, da je to sve tunovano, to manje, malo ko tu ima pojma s pevanjem. Međutim, onaj, pa jeste, ja sam realna, ja sam vrlo realna. Live pevanje nije to nešto čemu su oni vični. Ali ona je izašla i kad je ubola prvi ton i kad je pustila taj alt bogat, ja sam bila u zonu... Okej, ovo je dobro. Ona je napunila scenu, ona je napunila svoju... Ona je bila sama na bini. Ljudi, ona je izašla sama. I toliko raskošna bila u toj svojoj samoći da je to mene obuzelo. Jer obuzela me pesma koja zvuči kao neka molitva, kao nešto, jel, kao nešto... Lila Ramonali... Znaš, stvarno ti to tako... I mnogo je lepo. I tužno. I vrlo je emotivno. Kao što je Breskica bila emotivna. Isto sam se naježila, ali iz drugih poriva. Ne razumeš? Potpuno su različite. Ja te slušam sada, tvoj muzički autoritet je neosporan. Međutim, sećaš se baš ovaj razgovor koji si pomenuo Oljen i Natašin. Olja Kovačević kaže koliko je često pevači, kompozitori, autori odbijaju i ne žele da dođu u žiri. I kažu ne žele da se zameraju, ne žele da daju nekom lošu ocenu, pa da taj neko sutra ne želi da sarađuje sa njima ili ne znam već šta su uvijete. Pa i zašto bi neko sebe stavio u situaciju kao što evo sad, ljudi su dobijali iz žirija bre pretnje smrću. Pa to je jezivo, to je stvarno. Mislim, ljudi daj dozovim da opasuljite se stvarno. Stvarno, mislim, ja ne znam. Za nemo zakazane proteste? Pa ja nešto sve ne verujem da će to da se desi. Vidi, sama Anđela, odnosno Breskvica, izašla i rekla, molim vas, prestanite. Borile smo se fair and square, devojka je pobedila, .com, ne znam čemu ovo. Čemu ovo? Niko, ništa tu, nikome ljudi nije ukrao. Ne može da se ukrade, hteli, ne hteli. Ne može. Ne radi tako. Da može, ja bi prva ukrala, ali ne može. Ali ne ide tako. Ne može, da. Ali kada ćeš ti nama da ukradeš, da nas ponovo ukradeš novom pesmom? Mi smo danas, dok smo se spremali, shvatile, poslednja je zapravo duet sa Princom, je li tako? Da, da. Pa znaš šta da ti kažem, nemam ti kad. Nemam ti kad. Od čega? Od čega? Zato što radim užasno mnogo. Evo, ja sam danas već bila na jednom podcastu, došla sam kod tebe u emisiju, sutra idem u Smederevo, pevam Princu kao specijalni gost na koncertu u Smederevu, preko sutra sam u Đevđeli i sviram u Đevđeli, pa se u nedelju vraćam, pa u ponedeljak snimam svoje emisije, pa onda opet radim, mislim, ne znam kad... Bilo Sarajevo također, ma bilo je sve, bilo je, sa tapom pevam, znači ja vidi, ja ne znam šta, koji ćeš titulu, što bi rekla majka Vuka da mi dodele. Ja stvarno mnogo radim, ne stižem da uđem u studiju da završim to što sam započela, a imam nekih 7-8 započetih pesama, koje su sve tu, neke su izmiksane, treba snimim spot, neću pustim pesmu bez spota, eto, to je to. Da, ovo je snimati iz Sarajeva, ovo je bio, kako se zove to, food, evo ga moj, vidi ga, moj džuvek. E, by the way, rekao mi je muž, ideš kod Lepe Maje u emisiju, reci joj, pozdravi Lepe Maje. Pozdravi ga puno. On voli tako te lepe male žene, koje su malo starije od njega. Šta reći? Što znamo iz priloga. Viš kako treba deliti ljubav, čovječe, ja volim da podelim kad ima dovoljno za mene. Ja volim da ja vidim samouverenu ženu preko puta sebe, bre. Ne, pa naravno, mislim da je to ono što je najprivlačnije svakome na ovom svetu. Kao i muškarac, kad je samouveren sigurno sebe o sebi. Vidiš, evo, gledaj ga. Vidi bačiku. Da, bačika obukli mu svako dva broja manje, ali tome ćemo vam... Ne izgleda tako. Ne izgleda tako, pohvali ga, molim. Stvarno izgledaš dobro. Izgleda dobro. Trbico ti je okej, nisi pustio preveliku, sasvim si uredo. Znači, ispustio preveliku. Stručnjak ti kaže. Nego, kako je bilo u Sarajevu, ko je sad u toj publici? 30 godina, Goco, pesama, nema. Ali ljudi nežno s tim godinama, Goce i ja smo generacije. Da. Bilo je dece, znači bilo je u publici dece, bilo je u publici, pa eto, od 7, što kažu, do 77 godina. I ono što je njih zapravo, šta im je bilo najneverovatnije, to su posle komentarisani na mrežama, da sam ja jedina koja je imala vremena da se siđe dole, da se slika sa svakim koja je želeo. Je li moguće da to ljudi više ne rade? Ne rade. Ne rade? Ne. Pa kako će da ih ti ljudi vole, znaju, prihvate i dalje? O tome pričamo, ja sam nekad neko drugo vaspitanje. A možda sam ja samo ona koja
voli da se grli, ja, znaš. Meni je najfascinantnije kad odem tako negde i kad nastupam, što naravno uglavnom žene i po neki muškarace, ali retko, uglavnom žene dođu i kažu, molim te, mogu li da te zagrli? Ne znam, to je nešto što, valjda ja njima šaljem neku vrstu ohrabrenja, energije, neke ljubavi koje ne dobijem. Da, opet s druge strane, znaš, neko je tu došao zbog tebe, neko je platio neku kartu zbog tebe. Ja verujem da to duboko ceniš i kao umetnika i kao neko, pa verovatno ne bi ni trajala toliko koliko traješ da ne ceniš takve stvari. Pa vidi, svi ovi poslovi vezani za umetnost i za to što je neopipljivo, jer, kako bih rekla, evaluacija nečije umetnosti je zapravo vrlo neopipljiva. Ili se nekome sviđaš ili ne, to nikad ne znaš. Ali... ja sam vaspitavana tako da te ljude ispoštujem, da ih zagrlim, da im pošaljem najbolje od sebe. Ja i na ulici nisam namrgođena, kad god mi neko mahne, ja se nasmejem. Mislim, ako vidim, što sam malo ćora, malo mi je mislila. Ako vas prepoznam, svakako ću vam mahnuti. Da, da, da. Apsolutno, majke mi, izvinite, ako vas ne vidim, ja sam stvarno... Maša mi, šalje gotovo tržan, maša svima. Maša svima iz Bilostrod, daš, pa dobro, da su ljudi uvredljivi, viš, kako su ume da se razbesne brzo. E, kad smo ljudi i uvredljivih ljudi, danas, u stvari ne, sada preslušavam dok ovde Maja radi ovaj ozbiljni deo emisije, preslušavam tvoje numere i shvatam, pa ti si jedan od omiljenih gostiju za podcaste širom regiona, jer upravo govoriš sve što na umu, to na drumu. Gledao si podcast kod Lake, verovatno. Kod Lake sam gledao ceo prošle subote i uživao sam. Lako obožavam i sjajne epizode. Ja ga isto obožavam, baš kao. Ali da li ti više malo ide i preko glave to što svaka reč se meri? Evo opet Goca Trža, ne znam, uvredila ove one. Pa sad o patikama kad pričaš i tu ljudi imaju komentare. Pa kad znaš koliko me zabole. Da li to... Ljudi, ja imam 50 godina. Ja kažem, vi su koktanska žena. To što ste vi strašno uvredljivi i što sebe vidite nerealno, to je vaš problem. Ja se ne vređam ni na što. Možda mi kažeš šta hoćeš, ja znam. Ako se uvredim, znači da je neko pogodio metu. Ono što me... Mislim, kome ti to govoriš? Ali me razumeš. Ja govorim o svom iskustvu, govorim o svojim stavovima i onome što su moje vrednosti u životu. Ekstremno podržavam žene, ali takođe ekstremno podržavam i muškarce. I mislim da je izuzetno važno da podržavamo jedni drugi, da napravimo fantastičnu komunikaciju. Sama činjenica da smo potrebni jedni drugima, da stvaramo porodice, da pravimo decu, a samo biološki smo dve, kako bih rekla, dva antipoda, potpuno smo različiti. Ta činjenica treba da nas ohrabri da stvaramo mostove, a ne stalno da podgrevamo to koliko su muškarci loši ili su žene loši. Ali tako nekako vreme i zaista vreme tih komentara što stvarno upravo je Goca, treba to sve baciti u vetar. Na da. Mislim, evo je kako se mi lepo slažemo. Više nas dve, no njega jednog, on jadan, mučenik, ne znam šta će, a lepo mu je. Lepo mu je. E sad, da li je to mazohizam, moj Danilo, ili nešto drugo, već ne znamo, ne moramo ni da ulazimo. Koliko si Danilo već ovde, koliko godina? Na Novoj? Da. Pet će uskoro biti. Pet će nam biti. Pet će nam biti. Pa kažu tako ovi što se razumiju biznis, kažu svaki pet. Pa svaki pet godina treba se mi. Sedam, zar nije sedam? Dobro, još dve, ajde. Još dve. Onda da gledamo nešto. Sad me zamislila. Zamislila te Goca. Zamislila me Goca. Goca, pogledaš li Survivor danas? Ne. Ja ne gledam televiziju uopšte. Ublagu tebi. Ja nikad ne gledam televiziju. Ja sam jedna žena koja je potpuno sebe isključila iz svega. Kaži me da je to luksus. Mislim, samo kada govorim ovo, Danilo što se šali sa mnom, taj ozbiljni deo priče. Ne pratim. Mene kad neko pozove za komentar, ja najčešće ne znam o čemu pričaju. Dok mi nešto, ja nisam znala, recimo, ona sećaš da je bilo neki teroristički napad u Parizu, ja nisam znala danima, dok nisam slučajno mi izašlo na nešto kao, znaš, one crne zastave, Pariz, ono koju jušta bi, nemam pojma, mene to ne zanima, ne mogu. Ne mogu, toliko me zrače te loše vesti, a nekako više nema vesti osim loše. Pa to nema, da, ovo je lepo, veruj mi, ovo je ono, kao i dalje je ostalo to ljudi, mladići, devojke, takmičenja. Samo što niko nije profitirao kao ti od Survivora, ja se sećam, radio sam tada u storiju kad se Goca vratila iz Survivora. Nova Goca. Nova Goca, pola žene, mlađa 10 godina, pa je zaista taj Survivor. Ništa, zovite me, vreme je da se podmladim opet 10 godina i da se prepolovim. Nije to loše, ako to već tako funkcioniše. To je uglavnom igra. Igra glave, nije to fizička igra, tamo treba da budeš spreman da su ljudi takvi kakvi su. Životinje
mi smo za životinje najveće čudovište, da se razumemo, životinje beže od nas. A ljudi se pokažu, jel? Pa ne samo to, nego i ti se pokažeš samom sebi. Mislim da je to mnogo jača lekcija. Meni najjača lekcija nisu bili kakvi su ljudi, to sam već znala. Meni je bila najjača lekcija kakva sam ja. Jer ja se sećam da su u tim plemenskim savezima i savetima i da su uvek mene stavljali kao najopasnijeg igrača. Najopasnijega bila sam... najmanje, mislim, najniža od svih, nisam fizički bila jaka, koliko je bio jak bilo koji muškarac. A da niko nije stavio moje ime da me izglasa, da me izbaci. Nikad, ni u jednom, nikad niko nije napisao moje ime. Ne bi ni ti, Danilo. Ne bi ni ja. Pa da, ali bi, tamo kada se boriš, to je, kažem ti, to je igra taktike i tebi je zapravo kamera uvek, to je nama rekao, recimo, Ogi je radio, bio je producent i rekao, vidi, kad staneš pred kameru, kamera je način da objasniš šta radiš. Ne foliraj se. I onda ti kad vidiš nekog takmičara koji je to ja, odan, ja, a vidiš u takmičenju da se folira, da namešta svakoga, da izdaje svoje, da ide, preleće samo da bi se zadržao, to se vidi na kameri. A ako kažeš ovako, ja sada ove farbam kako sam im odana i kako neću glasiti za ovog, naravno ću glasam ovog da izbacim jer jači od mene, pretnjam i aj čao. Ti onda imaš opravdanje za to što radiš. E, to treba takmičari da shvate, da treba da igraju igru. Ne da pokušavaju da se svide ljudima, jer ti tamo treniraš socijalne svoje sposobnosti. To, znaš, kako hendluješ ljude. To je najvažnije u Survivoru. Ja neću zaboraviti, si gledao možda Survivore one strane? Na TikToku, šta mi izgleda? Ja sam gledala ono Omad, Heroes vs. Villains, gde je crnkinja, jedna koja je na kraju pobedila, isto bila je jako opasna. Isto, ona za razliku od mene, ni u jednom izazovu nije pobedila, stalno su se trudili da izbace. I u trenutku kada je ona osetila da će da izbace, ona potraži od organizacije, pričala je stalno o toj nekoj svojoj baki koja je odgajala i krene, rasplače se na plemenskom savetu. Ja, moja baka je umrla, ja sam upravo saznala. I oni je poštede, ne izbace. Uradi ih na emociju. Da, i onda na kraju pobedi. I kad idu ono, kad dobija onaj ček, kaže, suckers, da se upoznam sa mojom bakom koja je živa. Hoću ti kažem, tamo cilj ne opravdava sredstvo. Znaš, tamo cilj opravdava sredstvo, tamo ono, ali to je nagrada od $1 000 000. Ljubimo te, moramo da prekidamo, a mogli bi mi ovako, mislim, do 8. Jedva čekamo da nam dođe. Lepo ovo je svetlo, ne znam kako smo izlazili. Super, lepo je, vidi kako smo lepi. Ovde gorimo, ovde smo lepi. Ne, ovo je, kako se zove, ovde optimizam, ovde je depresija što tiče svetla podešenih na ekranu. Koncert u Beogradu. Sljedeći put dolazite. Sljedeći put dolazite, da, pa ja se nadam možda Sava centar, ako bude bio gotov uskoro. Ako ne, onda ću onu kombank, kako se zove, dvorana. MTS dvorana. Biće. Ali umeđu vremenu, eto, 28. dođite u Butik Trojko, dođi da ti pjeva. 28. O, zanimljiv datum. On već zna koji je to dan u nedelji. Da, on zna da je četvrtak, da ne radi i da će da dođe, samo spremi pare. Samo za pare pjeva. Dogovoreno. Hvala ti, najljepša, sjajna. Goca Tržan, hvala ti. Ljubimo te. Goca, s ovim završavamo. Družimo se naravno ponovo i sutra, tačno od 17:30. Ali pre nego što se odjavimo, najnovija vest koja nam je upravo stigla. Naime, nakon sjednice predsjedništva Srpske napredne stranke, saopšteno je da je kandidat za predsjednika Skupštine Srbije do sadašnja premijerka Ana Brnabić. Potvrđeno je još nešto, da će Aleksandar Šapić ponovo biti kandidat te stranke za gradonačelnika Beograda. Ostanite uz novu, slede Dnevnik, Vreme smrti i Survivor. Mi se i sutra družimo zajedno. Tako je, prijetno. Ćao.